Šta kažeš, babo? Jelena plače u sobu, brate. Pa nek plače, be, brabo, be, znaš gde me odvela, be, brate. S njene drugarice, brate, s njeni, brate, tamo muževi, brate, na sedeljku. Znaš kao žurka nije žurka, nego sedeljka, brate, onako jafa na merenje na politanke neke, brate. Pijemo kafu iz ovolke šolje, brate, nema ni da se pojede nešto, me razumeš? Sedeljka, be, babo, kad počeše da pričaju, a ništa ne razumem, be, brate. Kaže jedna, brate, jao što dobra eterična ulja imaju u toj radnici, brate. Totalno otpuštaju negativnu energiju. Ja gledam, brate, reku, ništa ne razume. Ma tu se javlja odmah jedna iza, brate, ona se razume. Ima ovako, brate, mali violinski ključ, ovde je stetoviran, brate. I ovde je ovako mali znak beskonačno, brate. I ona se javlja i znaš šta kaže, be, babo? I će kaže, brate, ova druga, kristali što ima da se kupe kod čoveka, brate, ono. Jebalo majku, brat, ubrzavaju duhovni rast. Ja se babo zbuni, počesa okrećem, brate, da mi nešto ne urade loše, kaže. A ti, brat moj, šta misliš, brate, ovome? Reko, pod jedan mislim da sidem kući, be. I to odma. Pod dva, namočavam se pod dream catcher i brati pomalečke tetovažice. Oni se počeli nešto mršte ovde, brate, ovo ono. Doviđenja i om na svi. I ja si lepo krenem, Jelena počela plače, be, brate. Ustao muž od ovu što slavi taj rođendan sedeljku, ne znam nikako da ga nazovem. I kao, šta priča što će budu problemi? Reko, sedi dole da ti ne otvorim čakve s kolena, što bi rekao familija, brate. I to je to, došli smo si kući. Ja li sam krive što me vodi po veštice, be, babo?